Amnezija, je to? Amnezija, da. Oni goli, je pogledaj meni ruke, obučen. Da li možemo negdje da snimimo da nije, brate, napravljeno? Jako je hladno, Miljana je trudna, Miljana će biti tu, žiža, znaš, oni su sad bili sat vremena, šta bi mogli da odredimo? Dobije me, a reka mi, ako dobiješ jedinicu, bit ćeš u kazi mjesec dana. Možda u izolaciji. Nema ništa, kući, uči, to je to. I dobijem ja. Ili u radionici. U radionici, ne mogli. Kontrolni. Kao oni tu sede, zanim Fonka piju kafu, svi zajedno. Ljudi, oni su ono ne djel. Može u radionici. U radionici ćemo, da ne bude napolje. Hoćemo. Dobro je ispalo sve. Obudite onda bilo šta sada. I posle ostaješ one dve scene, hotela i napolje, to je to. To ćemo uveć, kad se sprekaš. Ko mi treba? Mama. Zašto?